Nikad. Čak smo i ispričamo se lepo, čak smo pojedinima i pomagali, damo im lek ili savet kad se požale da ih nešto boli. Sasvim normalan odnos, tako da stvarno... Jel dolaze sada komši? Ne, otkako su došli policajci ovi i Rosa, ne. Ne dolaze. Verovatno ili neće, ili ne smeju, ili šta je u pitanju, to oni znaju ovdje.